Здравствуйте, мои люди, я сама Текинги. Данас, како што видите, играмо Minecraft преживлявање, третиот епизоду. Јас сум тој нешто радио кроз епизоде, значи видите ово нешто овде, свашта, имам неки ствари. Сам радио кроз епизоде и како што видите, люди, овде сум сградил, мислим, тај да, мислим, да, тај да сам још онда радио, али овде, овом делу сградил сам био овој кров, сградил сам ово за свиње. О, види мала свиња. Хајде ути, свиња. Čekajte, da zatvorim, uđite. Uđite, ne, uđite, ajde. Tako. Ih nahranim malo. Pa da se pare. Ne, vidi, svinče. Alo. Ej. Ajde. Pa hajde. Dolazi vama. Tako. Hop, evo ga, znači to sam uradio to. I ovdje sam počeo nešto da pravim, nemam ni od vlage šta sam počeo da pravim. I eto ljudi, sad ću uzeti ovo. Tako ljudi. I ljudi sada, pa ne znam šta bi sad mogao da radim, možda da završim ovo, ali ne znam uopće šta sam teo ovo da mi bude. Tako da, ljudi, probat ću nešto da ovdje uradim, a da ne, sekirom sam, probat ću nešto da ovdje uradim, ali nisam sad siguran što sam te uopšte ovo da bude, tako da samo ću nešto da sagradim i eto, ne znam, napravit ću neku nešto, nemam pojma ni ja, samo, eto ljudi. Evo ga, i ovaj deo, i ovdje, da, sad bi treba da krenem da gradim. I tako, nemam blokova više, ajde, imam ove stairse. Tako. Tako. I sad i ovaj deo gore. Ovo, da. To može dobro da izgleda, samo ovaj deo isto. Jao. Evo ga, ljudi, evo uradio sam i ovdje gore nešto mogu isto da napravim s nečim drugim, evo ima malo ovog, tako i ovo, onda imam ove, teško ljudi da postavljam, evo ga. Tako, i sad mogu da uzmem ovu stepenicu. Da je postavim ovdje. Sad mogu odavdje da se popnem tu i da ovdje uđem. I nešto može da mi bude ovdje. Sad ćemo ovaj blok tamo. I nešto može tu da mi bude, ljudi. Vidjet će šta. Mogu da izađem odatle. Blok mi je pa. Dobro, ovako ću. Tako, ljudi. Evo ga. Oh, pa je. Tako da, eto ljudi, ne znam sada šta da radim. Ne treba mi sad ovaj štit, pošto ništa sad ne radim. Hleb ću ostaviti tamo. I eto ljudi, sad ne znam šta više da radim. Mogu bi možda nešto da stavljam ovdje. Ne znam, nije. Da, ljudi, mogu bi ove svinje iz ovih jajeta da stavim spavnom pik. Mogu bi te svinje. Evo, ljudi. Postavit ću svinje puno. Samo moram blokom. Ne. E, tebe ću zaklati, ti što si izašla. Da, dođi sad vama. Dođi sad, ti ste ovdje. E, tako. Svinček jedna malo. I ti još da izađeš. Ako izađu, zaklaću. Evo, ljudi. Samo da postojeću još puno ovdje.
ljudi. Evo, vidite koliko ih ima. I sad ih sve napravim. Feed. Aj, ja, ljudi, bukvalno ovo. Aj, ja, koliko ih ima. Ali ovo je kao i farma, sam ne treba što da reći. Moram pripremiti jedan blok da pustim. Ne, izlaće mi. Ovo? Koliko mi je izašlo? Jedna svinja, okej. Da, evo ga ono selo. Ne vidim kako mi se na mapi vidi. Pa ne vidi se na mapi. Šta kako se ne vidi? Gondom, ajde, nema veze. Uzit ću ovo drvo. Postiću ga, ne znam, ja evo. E tu. Eto ljudi, ne znam sad što je što mi je ovo, da je zatvoreno. Da, moram samo da vidim ovaj farmu. Jako dobro. Ima jako puno svinja. Au, shit, opet kao dobro, opet da se nekako. Nešim. Ovo može da bude kao XP farma, sad mi treba jako puno šeporepa. Ljudi, pogledajte koliko svinja ima. Šta bi se mogu da vidim? Mogu da vidim ovaj krompir. Ne! Svinje glupave. Tako, eto, da niste izašle, ne bi sad umrli. Ok, svinje, eto, ima neku ogromnu farmu. Svinje ovdje ima malo moj. Tako da, eto, ljudi. Možda bi to bilo čak sve za ovu epizodu. Ne znam šta bi još mogla da radim. Možda ne što da pravim. Da, često sam uradim. Da postavim ću ovdje često. I eto, ljudi, često postavim. Napravit ću... Možda neku tajnu bazu, ne znam. Da, imam ideju. Ispod ovog. Ispod ove ovdje će da napravim tajnu bazu. To ću mi dole. Imam lopate. Tako, idem sad ovdje. Eto, može do ovdje i sad ovdje da mi bude neka tajna baza. I eto, ljudi, ne znam šta više. Može ovdje da mi bude tajna baza. Za sad, za ovu epizodu, trajeće oko 10 minuta, vjerojatno. Samo ću staviti ovdje ove. Ovo malo ovako proširiti. I eto, ljudi. Ovo ste još će mi biti tamo. Ovdje možda mi bude ovako da zasadim graveći pa ne. Nem pojma zašto to, ali baš lepo. Da moram gore sve ovo da kopam.
naljudi i sada još da iskopamo ovu zemlju. Tako. Ovdje ću da zasadim drvo jedno. Onda ovdje će jedno. Onda mogu možda ovdje da. I mogu ovdje ovdje. Nadam se da će to da raste. Eto ljudi. Idem sad gore. Tako. Sada postavim onu stepnicu. Tako. I pa ne znam, eto ljudi. To bi bilo to za ovu epizodu. O, moram da prespam, ipak nije to za to ovu epizodu. Tako, sad već može. Sad ga dam zombi. I eto, možda evo ovo da bude to za to ovu epizodu. Ljudi, vidimo se u sljedećem videu. Ćao!